A jako smo sretni zato što po drugi put možemo da ugostimo gospođu Mariju Savin, koja je gostovala u našoj biblioteci pre nekih 10 godina. Ovoga puta naslov je Kuba, Tirkiska riba. I zaista je jako prijatno u društvu Marije Savin, gospođe koja je proputovala, pa mogu reći slobodno, pola sveta, ako ne i više, koja ima toliko bogatog životnog i radnog iskustva i kao umetnika i kao inženjera i kao pisca i kao snimatelja i fotografa, tako da verujem da će gosti večeras uživati u promociji i u prezentaciji gospođe Marije Savin. Ja mogu da kažem jednu, mislim, činjenicu, a to je proputovati svet, to je u stvari nagomilati ne samo emocije, nego i velika saznanja sa tih putovanja, primetiti kako ljudi žive, pod kojim uslovima žive, šta ih najviše interesuje, zašto su se opredelili i tome slično. Međutim, kad zakoračite na Kubu, to je sasvim nešto drugo. Vi ste očekivali jednu egzotičnu lepotu koju naravno doživljavate, ali niste mogli, to jest niko od nas nije mogao da nasluti i lepotu duše tih ljudi. Iz svakog ugla ulice izvlači se pesma, igra, to je verovatno ona pesma i ona igra kojom žele da prevaziđu ono čega nema ili ono čega malo ima. Mi ne možemo da kažemo da je Kuba bogata zemlja, da tu žive ljudi koji su bogati, ali oni su bogati u duši. Recimo na ulici kad ih sretnete, prvo će se nasmejati, onda će se javiti i onda će vas pitati izvolite šta želite i uputiti vas tamo gde želite. Meni se dopala jedna stvar, a to je posle tih 400 godina pod španskom vlašću i 50 godina pod predsednicima proamerički nastrojenim, da su tražili svoj put i našli su ga. Shvatili su da je kulturološka revolucija jedan od puteva koji treba da izaberu i gde će naći sebe i gde će stremiti ka tim intelektualnim visinama. Jer su shvatili da je u stvari poverenje u jednu zemlju i poverenje u nacionalne vrednosti, a to je umetnost, arhitektura, građevina, mnogi zanati, a isto tako i neke tehničke nauke. I u tom smislu oni sebe i edukuju. Ono što je nama poznato, to je da su i školstvo, i medicina, i farmacija besplatni. Znači da imaju tu privilegiju, ali nema studiranja tamo 10 godina. Tamo sve mora na vreme da se završi i ono što je zaista divno za studente, to je da posle svake godine studija mogu da odu na ostrvo mladih i ono što su u toj godini ili prethodnoj godini naučili, oni to mogu i u praksi da primene. A pre nego što će se opredeliti za studije, meni se isto i to dopalo što odlaze u centar za informacije. I ako žele nešto iz prirodnih nauka, iz tehničkih nauka, iz umetnosti da studiraju, onda dobijaju informaciju šta u stvari je najbolje da prihvate i gde će najpre naći neko zaposlenje. I tako i biva. Ukoliko se desi posle završenih studija da nemaju odmah zaposlenje, nude im neki posao. To može biti ili u restoranu, ili može biti vožnja taksijem, ili nekim kolima fijakeri, čeze, to je još i oni će to prihvatiti 2-3 meseca dok ne dođu do svog pravog zaposlenja. Da li će ljudi koji pročitaju vašu knjigu osetiti bar malo tu čar i taj duh sa Kariba? Ja mislim da hoće, zato što je u uvodnom delu, zaista dok ja letim u pravcu Kube i razmišljam šta će u stvari videti, šta će od te lepote i zemlje i naroda, egzotične lepote zemlje, ostati u meni i šta ću posle viđenja Kube o svemu razmišljati. Ja sam shvatila da Kuba u stvari pruža nekoliko vrsti, intelektualnu, zvučnu i tu prirodnu lepotu koja ostaje zaista u sećanju. Ostaje njihova igra, ostaje njihova pesma, ostaje njihova veselost i zaštitni znak Kube je u stvari njihov osmeh.